Pa, nego što smo imali kolegu i... A, jutros. Ja čula neku buku, pa rekao ne znam ni ko, ni šta je vidio. Pa ja mi tako škola sam. Pa vidim da sam škola. Jeste plakao i se pitao me što ga treba reći. Plakao? Pa ja tu šako da nite u krevet. Ja me zajebao je da je plakao. Da. Ti vidi da sedite ovdje. Da, bre. Spavala sam. Sedi, Milce, ovdje, s paketom malo. Ne, izlazim ja, ne mogu išao kušenu gosti. Gdje ćete sad, šta ćete? Sedi, popriču malo drugaricom tvojom. Šta ti kad si našla dečka, meni ne primećeš? Sram ti bilo, pa više vremena provodim sa tom nego sa svojim dečkom. Laši, bre, nemam mira, bre, nemam što. Odem u pub pola sata, a ono ne obrći, mislim. Ja volim pubi, volim Miću, rekao. Možda u pubu te dvaju, ne? A, ona se toga plaši. Laži, ne plaši se nego bez obraza. Ne može ti gledati. A šta je tražio kod... Ej. Tako je. Šta je tražio kod... Šta znam, ova si... A nisam prvo se zvol... Plačao za matrom, sad je sa zvolom bilo li u kreutu, ne kapiram formu. Tako je sad zvolio. Pa pričala si. Ne taj zvolio. Ma daj, Miksi, pusti se. Ono juče. Kad? U toku emisije. Pa kako je se zovalo? Pričala juče s njim, a bilo je bio u krevetu. A niti? A, sad sam čula šok. Šta tebe šokira više od ove? Kaže mi slabo. Pa je to što kažeš, sledeći postup. Meni je, na primjer, šokiralo od tebe. Ali više meni to ne znači. Ali sledeći put cigara, eto, u čelu. Ćao, zdravo. Da, da, meni bi bilo da. Što nije jasno u neke slavi? Tako i ja pričam. Kaži ti Dijana svoje mišljenje, molim te da čujem tebe, ti si ne utro. Ajde, bio sam rano. Prije toga je bilo Maja. Dobro, posle toga Maja, sad ne znači. Posle? Pa, sa Milicu. Bio je sa Uršom, sa Bakšom, sa Mitom, sa Majom, sa Anom, sa Milicom, sa... to je šest, sa Majom Kovačić sedam. Još jedan u nizu, još jedan u nizu. Kakav je to frajer jedan. Kakav frajer? Tomo za Miljanu se poljubio, nažalost. Da. Ma nije to ništa poljubac. A nije, nije to ništa. Šta je to ništa? Šta je bila zajbavac? Ma jesu. Hajde ti vidi se zvuk. Nego on igra, igra na lepe igre. Čas jedna, čas druga, čas treća. Bila ti nekad si bila? Ne. Jo. Da, vidite, kod jedne do druge nekako. A reci mi, s kim bi ti mogla se poljubiš u kući da nema Marka? Da kažeš da se poljubiš. Koga ti vidiš pored sebe? Nema nijedno bolesti. Bravo, Dina. Ali da nema Marka, da mora da nekog da izabereš. Ko bi to bio? Da, nisam tu, da sam u kući. O ne. Sam tu da sam kući. Marka, da mi još jedan kako mi mislim. Ne, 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 ne,